ljudi, šta se radi, evo ja sa treninga. Kažu ljudi da su kontinuitet i disciplina tajna uspeha u životu. A ja evo dve ili tri nedelje za redom sad disciplinovano propuštam da okačim klip. I eto već dve treninge, čak nisam bio na treningu. Razlog opravdan, prošli vikend sam se ženio. A vikend pre toga smo jedan i ja išli za Chicago, vozili smo Makana, jedna naša firma koja radi tamo, tamo se nalazi, bavi se slanjem preko okeana robe i stvari, automobila, pa sam i kontaktirao i odlučio da pošaljem Makana za Srbiju, tako da auto sad ne da na putu preko okeana. Danas sam tada snim klip, ček da vam pokažem. Danas tada snim klip o tome kako ću da skinem ovu prednju tablicu i da vidim mogu li da zakrpim ja ove rupe što će ostati posle kad skinem tablicu i nosač. Također sam htio da zamenim one DSG šifterice, pedalice iza volana. Ružne su mi jedna plastične male, kupio sam metalne, ručno pravljene. Mislim da će to dosta bolje da izgleda. Prešli smo već nekih 1000 i 1500 kilometara kako sam zamenio auspuh i dosta se razradio i dosta je dublji i glasni zvuk, tako da mi se baš dosta sviđa. Četiri šrapa došli. Onda ispod da vidimo kako se skine ovaj ram koji su na budžet i na auto. A što skidam tablicu? Skidam zato što je mnogo ruža. Zato što mi seča ovo ovdje, ne sviđa mi se. Po zakonu bi trebao da imam, ali ne moram. Sve kako sam ja razumeo, a gledao sam nešto po internetu šta i kako. Samo bi trebao da gurnem ove unutra i ove bi žabice 3 trebali da ispadnu. Tako da vidim hoće li to moći. To tako. Džaba smo ovo radili. Ovo je tri rupe. Možemo da popunimo. Sada dve,
ne znam šta da radim. Brate, koje sranje. E pa, ko što vidite, misija nije uspela. Tablica ostaje. Ništa, se bacio mi na ovo unutra, smo htjeli da uradimo, evo, može i to da se sredi. Sad, evo naš auto, pošto ovo napred nije uspelo nikako. Cilj je da stavimo ove. Stavimo ove pedalice ovdje, da se zamenuje da stoji iza. Ali nisu ovo nešto se lepe, ovo su, ove bukvalno zamjenjuju ove plastične. Ovaj plastiče drži jedna metalna nitna, bukvalno, iza ovoga ovaj plastikice koja prolazi ovako ovdje. Pokušat ću skinem telefon odavde da snimim. I ovaj, koliko sam ja razumeo, preko nekih upustava i videa što sam gledao, treba samo klještima izvući tu nitnu, skinuti ove, vratiti ih i gurnuti ponovo. Kao i sve ostalo na kolima, to zvuči jako prosto, a siguran sam da nije. Tako da sad ću da pokušam pa da vidimo šta može da se uradi. Ne znam koliko može da se vidi. Evo, to je ta nitna koju ja treba da izvučem. I nju kad izvučem, ovo bi trebalo da spadne. Tako da sad ćemo da stavimo kameru iznad pa da vidimo kako to izgleda. Inače kažu da pre nego što bilo šta sa auta skinete, pogotovo kad radite sa metalnim, sa metalnim alatom, treba zaštititi prvo površinu pre nego što oštetite. I ja sam inače mnogo sposoban. Imam talenta da oštetim sve što ne treba da se ošteti. Tako da ću sad pokušati, eto, da zaštitim. Da zaštitim volan pre nego što napravim haos. Uspeh, ljudi. Da, ovo sam oborio, nisam ni primetio. Vrhunski, vrhunski ide snimanje, ljudi, vrhunski ide snimanje. Pravi sam pro za ove stvari. Ovo je plus. Ili ne, ovo što sam skinuo ide minus. Ide ovako. Tako, cilj je samo gurnuti ga nazad. Dođi ovdje. Jednu smo namestili. Meni to dosta bolje izgleda. Vidi li se ovdje? Ne vidi se. Vidit ćemo posle. Thank you.
kao što rekao, kad radite nešto, polako, ne na silu, jer ako se ne vraća deo koji je lako izašao, znači nije vraćen kako treba. Ništa ljudi, to je bilo to, to tako sad izgleda. Meni je ovo dosta moćnije, izgleda dosta bolje, dosta se bolje uklapa auto. Pokušali smo nešto snimimo, kamera se ugasila par puta. Vidjet ćemo šta smo uspjeli, nešto sam snimao kamerom, nešto sam snimao telefonom. Pokušat ćemo da uklopimo uglove i da napravimo nešto zanimljivo od ovog klipa. A sad bi mogli malo da se provozamo i da popričamo o mojoj garaži. Šta se tu nalazi, šta će ostati i šta neće. Usput da operam auto, ne bi bilo loše. Ništa, da nastavim. Pa ljudi, kao što možete da primijetite, danas je već drugi dan. Ja juče nisam stigao završen klip, otišao sam da operem auto i posle toga sam imao nekih obaveza. I nisam stigao da ispričam na kraju malo o tome što se nalazi u mojoj garaži. Prvo, da vam pokažem. Ovo je ispalo vrhunski, meni se baš sviđa. Tablicu smo vratili, zato što one rupe nisam mogao da zakrpim. Već sam našao ko će to da zakrpi za 200 nekih dolara, 230 dolara. Se skinu tablicu da popune rupe, da srede branik, tako da to nije strašno. Pitanje šta u mojoj garaži je često, pored makana kog smo poslali za Srbiju, koji ste vjerojatno vidjeli na Instagramu, ali niste još vidjeli ovdje na YouTube-u. Okačit ću taj video nekih narednih par nedelja kad budem vremena da ga editujem. Pored tog auta imamo još i ovo. Ovo je moj stari 430i koji sad vozi moja žena. Iskreno budem, ovo je jedan auto koji me najviše razočarao u životu. I napravit ću video kako i zašto. Ali on je lisovan, lis ističe za nekih mjesec dana. Tako da vidjet ćemo šta ćemo uzeti umjesto ovoga. Ko prati podcast sa J1, zna smo pričali o tome da bih možda volio da dozvem Giuliju u zamjenu za ovaj auto. Ali vidjet ćemo, o tom potom. Možda čak i Stelvija, zato što Macan više nije tu. Kažem, vidjet ćemo za mjesec i po dana. To će sve biti propraćeno kroz Instagram i YouTube. Ta celokupna, celokupan proces traženja novog auta. Vidjeli ste se, pakujem. Idemo jedan ja u pustinju danas ponovo da dosnimimo šta nam je falilo od onih stvari koje su nestale sa kartice iz Vegasa. Da bi on mogao da izbaci taj klip. Ja sam jedan posao, posle posla pravac pustinja, posle pustinje editujem ovaj video, tako da obavez za ceo dan, ali dobro, šta je tu je, bar nam je zabavno. Vama hvala što gledate još jedan video, hvala što podržavate kanal, što podržavate mene na Instagramu, što pratite ovaj podcast. Ako vam se video svidio, ostavite like, subscribeujte i ostavite komentar šta mislite. Pola videa je snimano kamerom i baš mi interesuje da li ćete prepoznati ovaj razliku između kamere i telefona. Po meni, baš je očigledno. Tako ću se truditi da u buduće što više snimam kamerom. Ništa ljudi, hvala vam puno i vidimo se u sljedećem videu.